Lekarima u školskom dispanzeru poslednjih dana tek sporadično se javljaju deca sa visokom temperaturom, kaže doktorka Milena Dimitrijević, načelnica školskog dispanzera. Zbog naglih oscilacija dnevne temperature učestale su prehlade. Što se prehladica tiče, znači tu apsolutno nije ni potrebno dovoditi dete lekaru, a to je jedna laka respiratorna infekcija koja ide sa pojavom slina u nosu ili zapušenog nosa, sa gušoboljom, kašljem, obično bez povišene telesne temperature, i to je virusna infekcija koju treba odležati i obično prođe bez ikakve terapije ili samo simptomatske terapije i svakako bez upotrebe antibiotika. Učenici iz 7. razreda dobijaju poslednju dozu vakcine protiv difterije, tetanusa i dečje paralize. Problem snabdevanja vakcinama se rešava i tokom nedelje učenici će biti pozivani da prime ovu vakcinu. Nedovoljna informisanost o imunizaciji dovodi roditelje u zabludu, zato se neki i sukobljavaju sa stručnjacima. Oni su to primali od rođenja, od drugog meseca života. Ovo je praktično poslednja doza. Sad imamo skepsu pojedinih roditelja. Znate, kad se pomene vakcinacija, nije ni važno koja je vakcina, to je ipak vakcinacija, i sad one pitaju da li dete mora da se vakciniše. Apsolutno nisu obavešteni da je to dete, znači, već dobilo te vakcine, da mu se ništa loše nije desilo i da će sada kada primi ove zadnje doze biti zaštićeno, recimo, narednih 10 godina od tetanusa. Ne daj Bože, za slučaj povreda uvek se proverava vakcinalni status, da li je dete redovno vakcinisano, da li ima sve one doze vakcine po kalendaru, i to je važno jer ukoliko nije primilo vakcinu ili nema podataka o vakcinaciji, svaki lekar je dužan, znači, da aplicira vakcinu. Školski dispanzer obavlja sistematske preglede učenika 1. i 3. razreda srednjih škola, kao i kontrolne preglede učenika parnih razreda srednjih škola, kod kojih je prilikom prethodnog pregleda uočen neki zdravstveni problem.